U uslovu sa vizijama naučnika, čiji je um išao ispred vremena u kome je živeo, Veljko Mihajlović je za slikarsku podlogu odabrao kompakt diskove koji emituju svetlost poput Teslinih eksperimenata. Taj disk ima nešto na sebi, mi ne znamo šta je. A naravno to što on sam po sebi daje, ima te odbliske, to je bila dodatna, da kažem, stvar. I još jedna, ovo što je slikano sa belim, to su fosforescentne boje i ove slike svetle noću. Dakle, ja sam, koliko god sam mogao, pokušao da tu moju priču približim Teslinoj priči. Tesla je smatrao da u Vasioni postoji jezgro od koga dobijemo snagu i kada želi da ga materijalno zamisli, to je svetlost. Ovaj citat slikar je odabrao za moto izložbe koju je pripremao 10 godina. Izdvojio se zbog te svetlosti, jer ipak se slikari bave svetlošću. Dakle, to je prevagnulo da objavim ovaj citat. Osim slika, na izložbi su i modeli Teslina uz transformatora i sistema 4 kola iz muzeja Nikole Tesle. Osim što je vezano za Teslu, ipak je ostao nekakav moj rukopis. To ko bolje prati malo to što sam ja radio u poslednjih 40 godina, vidi da to ima nekakav moj rukopis u svemu tome. Dakle, nije sve novo, nego je tako, jer ova dosetka sa CD-ima, a i te svetloste sam ja, taj fluorescentno sam ja dosta koristio u poslednjih 15. godina. Posetioci izložbe mogu da vide rad modela Teslinog transformatora 6. i 10. jula, na dan kada je naučnik rođen pre 160.